posle dva meseca pauze kuhinja je počela sa radom. Znači, pauzu smo imali u julu mesecu i augustu i od 1. septembra kuhinja počela sa svakodnevnim radom, sa pauzom, normalno od subotu i nedelju. Hrana se dobija svakodnevno, obrok sleduje svakom korisniku i opola koja korisnici su zadovoljni, dolaze redovno, sa nekim izuzetkom, tako koji neke obaveze, on preskoči nešto, da, ali uglavnom svi dolaze. Hrana je dobra, zadovoljni smo. Korisnik sam već duži period, nedostatka posla, situacija je takva. Inače, star sam već 70 godina, tako zadovoljan sam uslugama. Osećam sigurnost u narodnoj kuhinji, jer mi koji dobijamo hranu, ipak osećamo da pripadamo negde, da pripadamo. Svaka pohvala za narodne kuhinje. Hrana bi mogla bolja da bude, ali ovakvim uslovima smo zadovoljni.